Večeras od 21 čas na muzičkom kanalu voditelja i producenta Ognjena Amičića biće premijerno prikazan spot za pesmu Kolačići pevačice Milene Mitić. U nastavku saznite što to ova mlada pevačica najavljuje. Mlada pevačica Milena Mitić ističe da joj je pevanje velika želja još od malena, ali da je sada ipak pravi moment da pokaže javnosti šta je spremila te da svoj prvi singl Kolačići predstavi u najboljem svetlu. Televizijsko lice Ognjen Amidžić atraktivnoj pevačici pomaže oko izbora pesama kao i spotova, jer je sve rađeno u njegovoj produkcijskoj kući. Evo kako je zapravo došlo do saradnje. Jeste, zaista mi to bila od uvek želja, ali ja sam slučajno došla do saradnje sa Ognjenom i konačno sam rešila da uradim. Uradili smo zapravo dve pesme, tako da to vidjet ćemo kako će se publika prihvatiti. Milena je stvarno specifična, rekao bih pre svega da je nestrpljiva, ali što je s jedne strane mislim i dobro, pošto je aktivna. Nije, sasvim spontano, mi smo nešto sasvim peto radili i pokrenula se priča, pošto je bila vrlo aktuelna u tom trenutku, da uđe na farmu i međutim, dobro, delimično i zbog njenog stila života koji je specifičan, ona mora malo da bude u Americi, jel tako, ako se ne varam, mora malo da bude ovde, zbog papira, onda je to bilo nemoguće. Međutim, tada izrazila želju da peva i došla je kod nas u studio i ispostavilo se da vrlo pristojno to zvuči za prvi put i tako smo krenuli u akciju. Tako da, ekipa iz mog studija uradila jednu pesmu za nju, Kiki Lesendrić je napravio verziju Kolačića za nju, tako da su to ove prve dve pesme kojima ona kreće da se predstavlja. Puno, da li mi smo to ubirali, bukvalno od leta zbiramo pesmu, prvo da se vidi kako ja mogu da iznesem, šta mogu da otpevam i na kraju smo se odlučili za jednu baladu koja evo čućete uskoro kako zvuči. Ne, stvarno ozbiljna pesma, pa pošto je Milena tad bila u Americi, mi smo naravno Skype i ostale tehnologije, jer kod nas u studiju se stvarno mnogo proizvodi pesma, što od nas, što od drugih autora, i onda sam ja njoj slao otprilike nekih desetak pesma koje mislim da bi bila dobra za nju, ona je rekla ova mi se sviđa i to je to. Što se tog dela tiče, sa Kikijem, dobro, ona se i zna privatno, pa su se odlučili da budu Kolačići. Jedno čekaju nju da vide, pošto znam koliko je aktivna na društvenim mrežama i koliko ima lajkova. Ekipa, ne ovako, što se tiče spota, ekipa je zaista savršena, ja verujem Ognjenu, tako da on će raditi sve ostalo, vidjet ćete uskoro, zaista je savršeni spot i cijela ekipa na snimanju koja je bila. Video u kome se ona predstavlja kao pevačica, bit će tako atraktivan u tim candy bojama, onako na delovima pin-up, u delovima, onako lepršavo, jer takva je pesma i da se uopšte vidi Milena ko je, kako izgleda, kako peva, kako tu zvuči, a za ovaj drugi spot, to je jedna vrlo ozbiljna pesma, onako priča ima dubinu i onda ovako ozbiljan spot će biti. Vrlo, vrlo emotivan i nosit će neke poruke, ali hajde kad bude gotovo. Po svemu sudeći, ne sumnjamo da će pesme postati hitovi, a večeras ekranizaciju prvog singla Milene Mitić Kolačići na YouTube kanalu G Production očekujte tačno u 21 čas.